A ja bih počeo sa jednim pitanjem. Ne znam, kada ste zadnji put posjetili lekara, doktora? Ili da li volite da posjetite doktora? Ne znam da li postoji neka osoba koja voli da ode kod doktora. Ne znam, ako znate takvu osobu, ja još nisam upoznao. Hana, ti dižeš ruku? Izvoli. A ona voli, eto. Znamo jednu osobu koja. Ja bih počeo sa jednim mojim iskustvom, kada sam ja posjetio doktora, to je bilo, naime, mi smo pastori, trebali da odemo na jedan rutinski pregled. Znate, u našoj zemlji mi to zovemo sistematski pregled, kada onako pregled abdomena i štitne žlezde, krvne slike, jedan pregled, i mi smo otišli i ja sam bio zdrav, ništa mi nije falilo, ja sam otišao, mislio sam jedan rutinski pregled. I sada doktor koji je radio ultrazvuk. Znate, sad radi ultrazvuk i sad sve dobro je. U jednom momentu kaže, a? Sad ja ležim i šta je sad? Kaže, vidim ti u žučnoj kesi jedan polip. Ja nikada to nisam znao da može da bude u žučnoj kesi. Čuo sam za kamenje. I onda ga je merio i kaže, 1 cm je. I kaže, vidi, mi smo učili u školi kada je 1 cm, onda se žučna kesa ne vadi, ali kad pređe centimetar, to je po školskom. I kaže, vidi, ti, to može da pređe u nešto što ne valja, ali kaže, ti možeš da meriš to, da ideš na ultrasonu i stalno da meriš, da li to raste ili ostaje isto. Ja sam stvarno tako stalno radio. Ja sam na nekih svaki 6 mjeseci, odem, oni izmeri, on je uvek 1 cm. Uvek je bio isti. I tada smo mi se preselili u Kanadu, i mi smo u Kanadi, znate, kad smo došli, posle nekoliko meseci je došao i COVID. I znate, sad nemamo ni family doktora, to je sve zatvoreno, gde ići. I prošlo je negde oko 2 godine. Kažem ja, Dragan, ja nisam 2 godine već merio ovaj moj polip, da li on raste? I znate, sad to je neko osjećanje, imate nešto u vama, nešto što ne valja. To može biti vrlo bezopasno, ali može biti i opasno. I mi tada odlučujemo i tada odemo kod jednog doktora, ja njemu kažem, ja sam... imam taj polip, 1 cm, nisam ga merio i stvarno u meni ispiše odmah da odem na ultrazvuk. E sad, znate, u Kanadi kad odete na ultrazvuk, nikada vam ne kažu rezultat. Sad ja ležim i čujem kako oni pričaju 15 mm. A ja već onda znam šta oni sada i mere i u stvari vidi se da je to poraslo. Sad zavisi kako, iz kog ugla oni to uhvate, ali da nije više 1 cm, nego je 1,5 cm. I sad ja nosim onaj rezultat i kad sam kod doktora i kaže doktor, kad je video, kaže, poslaću te kod specijaliste, kod hirurga, pa neko on odluči. Ja odlazim vrlo brzo kod hirurga i kaže meni hirurg, vidi, možda nikad neš imati problem sa tim, ali možeš imati problem. Možeš to da izvadiš, ljudi žive sasvim normalno bez žučne kese i mi to radimo, kaže, hiljade. Ja tada odlučim, to je bio negde oktobar i kaže on, dobro, u sledećem februaru će, imamo slobodan termin. Sad ja računam 5 mjeseci. Sad razmišljam, znate, imam nešto tu raste. I sad treba da čekam 5 mjeseci. Znate, nije onako malo prijatno. Kažem, ove žene, može nešto ranije? Kaže, ona vidi koliko imamo, COVID je još uvek bio. Kaže, koliko imamo papira, čeka se. Pa kaže, li te boli? Pa reko, ne boli me. Znate, kamen boli, ovo ne boli. Ali ovo može biti opasnije, ali kamen boli. Kaže, kad te zaboli, kaže, ti odmah se javi, kaže, stavit ćemo ti preko reda. Sad dođem kući i razmišljam da li da lažem da me boli pa da me stave. Pa opet sam pastor, nije dobro lagati, jel? Ja računam, ajde čekat ću februar. I onda, znate, sad ne znam da li znate tu priču, ja sad neću mnogo oko toga, mi smo jako se dugo radilo za produženje radne dozvole i onda smo ostali bez zdravstvenog osiguranja. I mene bolnica zove nedelju dana pre februara i kaže, si ti produžio zdravstvenu knjižicu? Pa reko, nemam još uvek radnu dozvolu, ne mogu da produžim. Pa kaže, ne možeš da budeš operisan, javi nam kad dobiješ pa ćemo ti zakazati drugi termin. I sad, znate, ja razmišljam, nešto raste, a ja ne mogu da budem, ja sam izgubio i zdravstveno. I onda kad sam dobio, ja sam njih nazvao i onda meni zakazali u junu. I tako da u junu ja sam onda, to je vrlo nekoliko sati, izađete napolje, ja sam onda su izvadili celu žučnu kesu i sve je bilo u redu i sa onim polipom i ništa to nije bilo
zlo, ali jednostavno, ja se sećam tog sad osjećanja, znate, nešto imate u vama što kažu da može da pređe u kancer. Možda nikada neće, ali može da pređe. Sa taj osjećaj imate nešto tu i čekate tu operaciju i nekako se sve produžava. I kad razmišljate danas, evo, o današnjem vremenu, nešto čega se, pa ja mislim, najviše ova populacija plaši, to je dobiti kancer. Ja mislim da je to nešto, znate, postoje razne bolesti, ali nekako uvijek razmišljamo o tome šta bi bilo, kad bili, ili čujemo za neke drage osobe. Kad se vratite, ajde sada 2000 godina unazad, kada se vratite u vreme Isusa Hrista, znate čega su se oni najviše plašili? Oni, ako su možda poznavali kancer, možda je to bilo vrlo retko, ali nisu se plašili toga, nego je to bila guba. I znate koja je razlika između bolesnika u ono vreme, koji je dobio gubu, i današnjeg bolesnika, bilo koja bolest? Znate, današnji bolesnik to nikada ne povezuje da je to kazna od Boga. Znate, da je to sad neko prokletstvo. Znate, u ono vreme, zašto je gubavac bio u velikom problemu? Ne samo što je bio bolestan, to je bila strašna bolest, oni su se jako plašili toga, nego su smatrali da su prokleti od neba. I zato u Bibliji, evo sad uzmite, otvorite, nikada nećete naći reč ozdraviti od gube, nego očistiti se od gube. Zato što su oni smatrali da je to nečisto, da su oni prokleti od neba. I znate, u Starom Zavetu, znate ko je bio bolestan od gube u Starom Zavetu? Se sećate? Sećate se Marija, Mojsijeva sestra? Neman je bio bolestan, i sećate se Gijezije. U stvari, Marija zbog gunđanja je dobila kaznu gube. Onda Gijezije, zato što je uzeo one od Nemana, je uzeo one haljine i ono, i bio je bolestan od gube. I pazite, Jevreji su to čitali. I oni razmišljaju, pa da, vidite, oni su bili kažnjeni i gubavac je kažnjen. Zato je to bilo jako veliki pritisak zdravstveno, i plus imate pritisak neba. Vi ste prokleti. Vi ste ostavljeni od neba, tako su oni to doživljavali, i to je bilo strašno. E sad, meni je drago što mi imamo u Novom Zavetu, imamo ove slučajeve, Bog nije takav. Meni je drago što mi to razumemo, da Bog nije takav. I kad razmišljate o gubi, znate koji je bio proces? Kad vam se pojavi nešto na koži, znate gdje ste trebali otići? Odete kod sveštenika i onda sveštenik pregleda, i ako utvrdi da je guba, šta se onda radilo? Se sjećate, molim? Zatvori se određeni proces da vidi da su... I šta se onda događa ako je to stvarno guba i ako napreduje? Odlazili su u karantine i to je bilo van grada. I sad možete zamisliti ljude koji su morali ostaviti svoju suprugu, svoju ženu, svoju decu, svoje rodbine, roditelje. I oni su morali sve to napustiti i otići živjeti u određenim karantinima, mesto koje je bilo određeno za gubavce. Znate da čak ni car nije bio pošteđen. Ako je car bio oboleo od gube, on je morao odložiti onaj skiptar i otići da živi odvojeno. I kažu, carevi su se najviše toga plašili, jer su znali šta ih čeka ako slučajno dobiju gubu. Sve ostavljaju tron i moraju da odu. I to je bio jedan proces. I ono što ljudi kažu koji istražuju gubu, kažu da je bilo tri simptoma. Jedan simptom da su ljudi prvo osjećali veliki umor. I kaže to takav umor, kaže da trepavice nisu imali snage da zaklope oko. Toliko je to bilo. I onda kasnije se pojavljuje nešto na koži. I kaže da su to je i čak neki gnoj, da su po mirisu sveštenici mogli prepoznati kada neko ima gubu po mirisu. I onda što je bila druga faza, je bila da drugi simptom, u stvari, da nisu osjećali bol. Znači, svi ti nervni završeci za bol su stradali i oni se po seku mogu da iskrvare, oni uopšte nisu svesni toga. Opeku se, oni uopšte to ne osjećaju. I kaže, treći simptom, to je bilo jedno i drugo. Neki ljudi su imali i jedno i drugo ili samo prvi simptom, ali to je bilo strašno. Danas se to zove Hansenova bolest. Inače, ne znam da li ste znali, godišnje na svetu 200.000 ljudi oboli od gube danas. 200.000. Najviše Južna Amerika, Azija i Afrika. Znate koliko košta danas da se izleči čovjek od gube? Recimo u Africi. Koliko treba da plati? 2 eura. I 2 eura postoji antibiotik danas, to se tačno pronašlo, koje bakterije to izazivaju i može biti izlečen, ali negde oko 200.000 ljudi i danas bude zaraženo. Ajde, nećemo više o ovome, ako želite više da čitate 3. Mojsijeva 13. poglavlje, i tu vam je detaljno objašnjeno.
Inače, nisam spomenuo, oni su morali da nose odeću koja je bila puna, kako bismo to rekli, puna rupa. Znači, jednostavno, kako bi to na našem jeziku i rekli? Dronjci, možemo reći i dronjci. Znači, tako su morali da idu da bi bili prepoznati. I stalno su morali da viču kada se neko približava nečist, nečist, nečist. Ne bolestan, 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 nego nečist, nečist, nečist. Jer su tako sebe doživljavali. I tako je, evo, sačitajte, to je 3. Mojsijeva 13. poglavlje. E sad, ono što znamo iz Evanđelja, Isus je dolazio u kontakt sa mnogim gubavcima. Znamo iz Evanđelja. E sada, jedan slučaj je zabeležio i Matej, i Marko, i Luka. Ja bih želeo danas da proučavamo o tome. Sva trojica su, i znate kada proučavate neki događaj koji je spomenut i u jednom Evanđelju, i u drugom, i u trećem, onda je dobro da sve pročitate. I onda dobijete jednu potpuniju sliku. To se zove harmonija Evanđelja. Ja bih volao sada sva tri i onda ćemo malo potpunije stvoriti sliku. Šta se dogodilo? Isus je podučavao ljude, mnoštvo je dolazilo, poučavao ih je. Šta je Isus radio kad je poučavao isto? Lečio ih je. I sad imate u tom velikom mnoštvu i slepe, imate u tom velikom mnoštvu i hrome, imate i gluve i oni su bili izlečeni. Tako kaže Matej. Bili su izlečeni. I sad imate jednog gubavog čoveka koji gde stoji? Stoji onako izdaleka, sa strane i pazite, sve to posmatra. Ne znam da li je uspio da čuje Isusa iz te daljine, ali sve posmatra i on vidi kako slepi vide, on vidi kako hromi sada ponovo hodaju i sve to gleda. I onda šta se javilo u njemu? Javila se jedna želja da i on bude izlečen. I znate, kad razmišljate sad o ovom čoveku koji sad mora da dođe do Isusa, znate koliko je on rizikovao? Evo uzmite, znači, ako je neko bio gubav, a nije vikao nečist, nečist, ili približio se nekome, on je mogao biti kamenovan. On je mogao biti ubijen. I sad vidite, ovaj čovek ne mari za to. Znači, moguće da ovaj čovek bio već ono, ili će umreti, ili će ga kamenovati, ili će preživjeti. Jedno ili drugo. On ne mari više za svoj život. I onda kreće prema onoj masi. Čitajte Čežnju vekova, čitavo jedno poglavlje posvećeno ovom događaju. Znate šta kaže jedan tekst? Kad je ušao ono u masu, znate kako su se ljudi sklanjali? Kaže, gazili su jedni druge. Gazili su jedni druge kad je on ušao i kad je krenuo prema Isusu. I znate sad, kad razmišljate, ti ljudi su bili svedoci kako slepi vide. Bili su svedoci kako hromi ponovo hodaju. I sad znate, dolazi jedan gubavac, ajde da se gazimo jedan drugoga, da se sklonimo od ovog čoveka da ne bi dobio gubu. A bili su svedoci čudesnih izlečenja. Znate, kad govorimo sad o ovo gaženje jedan drugoga, eto mi ne tako davno, eto to i za nas, COVID, ali sećate se, evo, kad govorimo o ovom svetu, koliko su ljudi bili uplašeni, ne bili slučajno dobili COVID, koji nije bio ni približno gubi. Ali koliko su ljudi bili uplašeni, se sećate? Probajte na javnom mestu, ili ne znam da ste probali da se zakašljete nekome ko stoji ispred vas u redu. Još kako bi vas pogledao? Znate da su na nekim mestima čak fizički se obračunavali jer je neko mislio da ga je zarazio sa COVID-om jer je kino, a nije stavio nešto na usta. Negde u Americi znate da su vadili pištolje na ljude zato što su mislili da su zaraženi. I meni ono što se desilo u avionu, sećate ono, to je prokružilo celim svetom, da je jedan putnik, mladić, u avionu rekao, ja imam COVID. Ja ne znam sad, nemamo nikakav snimak šta je bilo u avionu, da su ljudi gazili jedan drugoga preko onih sedišta, ali on nije imao COVID, nego je radio neki test da vidi kako će ljudi reagovati. Ali onda se avion morao spustiti, ne znam koliko njega to koštalo kasnije, spuštanje i ponovo poletanje aviona. Ali to je bio neki period. Ljudi su bili uplašeni. Ovde ljudi su uplašeni, neko je došao koji ima strašnu bolest. Ako se zaraze, nema više porodice, nema više rođaka, nema više dece, onda moraš da ideš tamo u taj karantin. I ljudi su uplašeni. I sad dolazimo do ovog teksta u Marku. On je došao pred Isusa. I evo ga ovde, kaže tekst, i dođe k njemu gubavac moleći ga i na kolenima klečeći pred njim i reče mu, ako hoćeš, možeš me očistiti. Evo ga dolazi čovek i pazite, ovo je čin bogosluženja.
Šta je on uradio? On kaže, on je kleknuo pred Isusom. I znate, kad uzmete druga evanđelja, recimo, on je upotrebio reč gospode, što može biti gospodine. Ali vidite šta on kaže? Ako, ne kaže ako možeš očisti me, nego kaže ako hoćeš. Ja znam da možeš, ali ako hoćeš očisti mene, gubavca. Isus nije pobegao, narod beži, Isus nije pobegao. I onda kaže ovde tekst, 41. A Isus kaže, smilovavši se, pruži ruku svoju i dohvativši ga, se reče, mu hoću očisti se. I tek što mu to reče i guba otide, s njega i osta čist. A Isus se, kaže, smilovao i reče, hoću. I očisti se, i kaže, guba je otišla od njega. I sad možete misliti, ona koža koja je bila puna krasta, odjednom postaje ona mlada koža, kao kod Nemana, što kaže Biblija. To se dogodilo. I pazite, ono što kaže ovde tekst, koliko ste zapazili ovaj moment, kaže Isus dohvativši ga se, reče. Isus je stavio ruku na njega, to je bio Isusov dodir, tako je bio izlečen. Zašto ga je dodirnuo? Znate, jedan moj kolega je bio u Izraelu i onda je razgovarao sa Jevrejinom, sa jednim Jevrejinom koji nije verovao u Isusa, da je Isus Mesija, i kaže ovaj njemu Jevrejin, sad ću ti dokazati da Isus sigurno nije Mesija. I ovaj moj kolega je mislio da će on sad izvaditi neke, znate, komplikovane tekstove iz Biblije. Znate šta je on izvadio? Ovo. I kaže, ovde ću ti dokazati da on nije Mesija. Zašto? Zato što je dodirnuo gubavog čoveka. On je ovo uzeo kao dokaz. Jer kaže da je Isus znao da je ovaj čovek gubav nečist, ne bi ga ni sigurno dodirnuo, jer je to rekao u Starom Zavetu. Ali pošto je ga dodirnuo, on je postao nečist, on sigurno nije Mesija. Tako je razmišljao. Sad, znate šta bi ja dodao? To je tačno. Vi možete dodirnuti nečistog i biti nečisti, ali znate kada nećete biti nečisti? Ako njega očistite. Isus je njega izlečio. I zato se to ni primenjuje, ali možda jedna druga priča. Ali za mene je ovo neverovatan tekst. Neverovatan tekst da je Isus dodirnuo gubavca. Inače, u Starom Zavetu, kada računate, imate 61 način da postanete nečisti. Znate šta je bilo na prvom mestu? Dodirnuti mrtvo. Odmah na drugom mestu je bilo dodirnuti gubavog čoveka. Isus ga je dodirnuo. I to su zabeležili i Matej, i Marko, i Luka. Zašto ga je dodirnuo? Znate, kad razmišljate, Isus je mogao da izleči na daljinu. Da li Isus lečio na daljinu? Evo, uzmite u Matejevom evanđelju da je zapisano ovaj događaj. Znate šta sledi posle izlečenja gubavca? Izlečenje kapetanovog sluge. Se sećate kada je kapetan došao i kaže, sluga mi je jako bolestan. Isus kaže, doći ću. A šta on kaže? Sećate se njegovih reči. Kaže, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci reč i ozdravit će moj sluga. I onda je bio ozdravio. Isus je mogao da leči na daljinu. Sećate se 10 gubavih kad su došli. Kako su oni bili izlečeni? Se sećate? Kaže, iz daleka su gledali na Isusa. I oni komuniciraju na distanci. I onda Isus im kaže, idite pokažite se svešteniku. I tako su krenuli i izlečili se. Pa Isus je mogao da kaže ovom čoveku, ostani tamo, nemoj da dolaziš. Nemoj da plašiš ljude. Ostani tamo i bit ćeš izlečen. Zašto je ovo zabeleženo? Zašto ga Isus dodirnuo? Jedan naš brat, on je adventista, je bio bolestan, dobio je AIDS ili SIDA, to je bilo u Engleskoj u vreme kada je princeza Diana bila još uvek živa. I vi znate da ona bila jako popularna u Engleskoj, da su, svi su je voleli. Širom sveta, ali posebno kada govorimo o Velikoj Britaniji. I ona je radila, znate, neke stvari tajno, nešto što nije želela publicitet. I kaže, jednoga dana ona je otišla u bolnicu da poseti ove bolesnike koji su bili bolesni od AIDS. I tamo je bio naš brat. I onda je išla od kreveta do kreveta i razgovarala sa njima. I kaže, kad su novinari to saznali, kaže, onda su sutra pohrlili u tu bolnicu i pitali su bolesnike, šta vam je rekla? Sad vidite, za novine je to bilo jako bitno. Šta je sad princeza vama rekla? Pa su išli od bolesnika do bolesnika i dolaze do ovog našeg brata. I pitaju, šta ti je princeza rekla? Znate šta je on odgovorio?
Kaže, ne sjećam se šta mi je rekla, jedino se sjećam da me je dodirnula. Kaže, ne sjećam se šta mi je rekla, ali sjećam se da je stavila ruku na mene. I vi znate, niko nije želao da stavi ruke u ono vreme, baš što se tiče tih bolesnika. I vidite šta je njemu ostalo u sjećanju? Taj njen dodir. Ja verujem kada govorimo, evo sad možda ne možemo znati potpuni odgovor, zašto Isus na ovaj način izlečio njega. Jer je želeo da ga dodirne. Jer je želeo kroz dodir da mu kaže, da se identifikuje sa njim. Da mu kaže koliko ga voli. Da se saosjeća sa njim. Ja sve to mogu vidjeti u ovom dodiru. Zamislite koliko dugo nije ga niko dodirnuo. Bio je odvojen od porodice, ne znamo koliko dugo. I sad imate nekoga koji je stavio ruku. Da mu kaže da ga voli i da se saosjeća. I ja verujem da je ovo ostalo zabeleženo iz tog jednog velikog razloga, zato što Isus želi da nam kaže nešto sa ovim dodirom. Znate, mi imamo mnoga izlečenja koje nisu zabeležena. Evo uzmite Jovan 21. Kaže, kad bi se sve zabeležilo, ne bi knjige stale u sam svet. Ovo je ostalo zabeleženo i dodir je ostao zabeležen. Da bismo mi danas znali u stvari koliko nas Isus voli. I ovo je zapisano da Isus pokaže moć. Kada govorimo o bolestima, Isus je veliki lekar bio, Isus je i dan danas veliki lekar. Ja verujem da kada govorimo o telesnom ozdravljenju, nikada ne treba gubiti nadu. Zato je ovo i zapisano. Da on može. On je mogao izlečiti tu neizlečivu bolest. On može to učiniti i danas. I nikada ne treba gubiti nadu. Ja jako volim pastor Jovan sinoć na Zoomu koji ste bili, on je govorio o nadi. I sjećate se u stvari ta rečenica koliko je nada bitna. Pa je spomenuo koncentracioni logor i Viktora Frankla koji je spominjao da njima u logoru je bilo svejedno da će živjeti ili umreti. Toliko je bio težak život do jednog trenutka kada su čuli vest da će saveznici ih osloboditi do Božića. I onda kaže, odjednom sve se promenilo u kampu, rodila se nada. Nikad ne treba izgubiti nadu kada govorimo i o zdravljenju. Zato je ovo ostavljeno. Zato je ostavljeno da Isus može. Međutim, ono što mi znamo iz Evanđelja, da Isus nije izlečio sve gubavce. Isus nije izlečio sve bolesnike. I znate, kada govorimo o izlečenju telesne bolesti, uvijek postoji nešto misteriozno. Neko bude izlečen, neko ne bude izlečen. Ja sam bio deo toliko molitvenih grupa, gdje su neki bivali izlečeni, ali neki nisu. Imali smo čudesna izlečenja, ali nisu svi bili izlečeni. Zašto? Da me pitate, ja ne znam. Postoji nešto misteriozno. Ali kada razmišljate o ovome tekstu, ovdje ima mnogo većih poruka nego samo telesno izlečenje. Jedna poruka koju ja volim, Isus je dodirnuo ovog čovjeka, što znači da je ovaj čovjek morao doći Isusu. To nije moglo na daljinu. Znate, kad govorimo o nama, mi možemo doći u crkvu, mi možemo biti članovi crkve, ali to ne znači da smo došli Isusu. Ovaj čovjek je mogao da stoji iz daleka i da se divi izlečenjima, ali da nikad ne dođe Isusu, ne bi bio izlečen. Ako ja hoću da budem izlečen, kada govorimo o grehu, ja moram doći Isusu. Jako volim ovaj tekst, ovdje bih podelio sa vama, ovo je iz Čežnje vekova. To je ovo poglavlje koje se baš bavi ovim tekstom. I ovdje je dublja poruka za nas, gdje kaže, Hristovo delo očišćenja ovog gubavca od strašne bolesti je slika njegovog dela, čega? Očišćenja duše od greha. Znači, guba je uzeta kao simbol greha. I kaže, čovjek koji je došao Isusu bio je sav u gubi. Njen smrtonosni otrov prožeo je celo njegovo telo. Učenici su htjeli spriječiti svog učitelja da ga dodirne, jer onaj koji se dotakne gubavca i sam postaje nečist. Međutim, polaganjem svoje ruke na gubavca Isus se nije oskvrnio. Njegov dodir preneo je životodavnu silu i gubavac se očistio. Ali ovaj prvi deo, jako volim, ovo je simbol očišćenje duše od greha. Da bi me Isus očistio od greha, gdje treba da dođem? Nije dovoljno doći u crkvu, gdje treba da dođem? Treba da dođem do njega. I u nastavku Ellen White kaže, tako je i sa gubom greha, duboko ukorenjenom u smrtonosnom
koju je nemoguće izlečiti ljudskom silom, sva je glava bolesna i sve je srce iznemoglo, od pete do glave nema ništa zdrava, nego uboj modrice i rane gnojeve. To je tekst iz Isaije. Ali došavši da prebiva u ljudskom rodu, nije se oskvrnio. Njegovo prisustvo ima isceljujući moć za grešnika. Kogod padne pred njegove noge govoreći sa verom, Gospode, ako hoćeš, možeš me očistiti. Čuće koji odgovor? Isto što je ovaj gubova čuo. Hoću, očisti se. Jako volim ovaj posljednji deo. Šta kaže ovdje? Svako kogod padne pred njegove noge i kaže zaražen sam gubom greha. Šta će biti odgovor? Znate, kod telesnih bolesti postoji ili jedno ili drugo. Ili izlečenje, ali možda i neće čovjek biti izlečen. Ne znamo. Ali šta je ovdje uvek odgovor? Kad govorimo o gubi greha, šta je uvek odgovor? Hoću, očistit ću te. Uvek je odgovor pozitivan. I znate, kad razmišljate o gubi greha, evo sad, svako mogu to reći za sebe, zar nismo često umorni od te gube greha? Znate, od našeg nestrpljenja, pa od naših kajanja zbog možda ružnih reči, zbog naših ljubomora, zbog naše mržnje. Ne osjećate onako da ta guba greha je toliko ušla u tu ljudsku prirodu? Zar nismo umorni? Šta kaže ovaj tekst? Gde treba da dođem Isusu i šta treba da kažem? Da donesem tu svoju gubu greha i kaže, on će uvek odgovor biti pozitivan. Iako možda neću preko noći izaći potpuno čist, ali treba da verujem da će se nešto dogoditi u mom životu, zato što je on to obećao. I zato je ovo zapisano. Da mogu biti izlečen od svih tih mana, od svih tih greha koje su se duboko ukorenile u ljudsku prirodu. I zato je moja poruka ovoga jutra, nemojte nikada smatrati da ste suviše duhovno prljavi da dođete Isusu. Nikada. Evo mladi koji ste, znate, život na zemlji može biti problematičan kad govorimo o činjenju određenih stvari, ali nikada nemojte smatrati da ste suviše prljavi da dođete Isusu. Ono što Isus kaže, dođite takvi kakvi jeste. Znate, mi nekada dođemo u crkvu pa se doteramo. Ja sam sad stavio karavatu pa smo sa spolja doterani lepi. Pred Isusa se ne ulepšavamo. On kaže, dođi mi takav kakav jesi. Dođi mi sa svim svojim manama. A šta će onda biti odgovor? Hoću, očistit ću te. Hoću, očistit ću te. I treba da verujem da je počeo proces čišćenja u meni, jer je on obećao. I onda Isus kaže, Jovan 6.37, i koji dolazi k meni, šta kaže Isus? Neću ga isterati. Neću ga odbaciti. Nikoga neću odbaciti. A onda kad doživim taj dodir Isusove ljubavi, kao i ovaj gubavi čovjek, kad osjetim taj dodir, znate šta se radi u čovjeku? Da on želi druge da dodirne sa tom ljubavlju. I to je uvek taj proces. Ja sam dodirnut, ja želim da dodirnem i druge. Kaže jedan sveštenik, njegovo ime je Damijen, on je otišao, to je Kalawao selo, na ostrovu Molokai na Havajima i tamo je živela jedna kolonija gubavaca. Niko nije radio sa njima, niko nije odlazio, on je odlučio da ode tamo. I kaže da je proveo sa njima 16 godina i služio im je. 16 godina. I onda kaže da je uspeo čak i da nauči njihov jezik. Previjao im je rane. Onda kaže nekada ih je zagrlio. Sagradio im je škole. Sagradio je crkve, kaže, čak i organizovao horove da oni pevaju na tom ostrvu, u tom selu. Kaže, gradio im je kuće kako bi imali skloništa. I ono što kaže izvaštaj, sam je napravio 2000 kovčega od drveta, da bi oni mogli biti sahranjeni i na dostojanstven način. I kaže, on im se približio i oni su ga zavoleli. Inače, ovo mesto koje je bilo mesto za umiranje, on je pretvorio u mesto za život. Na sve ove načine što je radio sa njima. A onda kaže, jednoga dana je stao pred njih i počeo je svoju propoved sa rečima, ovako je počeo, kaže, mi gubavci. Što znači da je i on bio zaražen od gube. Tada je počeo, kaže, mi gubavci. I znate, kad razmišljate sada ponovo o Isusu, Isus je, može da uzme ove iste reči. On se nije zarazio gubom. Znate kad se zarazio? Kad je prihvatio gubu greha na sebe.
Isus je mogao da kaže mi, grešnici, jer je uzeo naš greh. I onda Biblija šta kaže? Uzeo je taj greh i onda gde ga je odneo? Odneo je na krst da bismo mi mogli živjeti večno. E to je Isusov dodir, to je Isusova ljubav o kojoj treba razmišljati i to je poruka ovoga teksta. A onda to kad doživim, taj Isusov dodir ljubavi, jer se poistovetio sa mnom, uzeo je moj greh, a onda ja sam spreman da pokažem ljubav i saosećanje drugima oko nas. I neka nas Bog blagoslovi. Amin.